Poštovani gledalci, dobrodošli u Stilu. U današnjoj emisiji mnoštvo informacija iz oblasti kulture i mode. Vodimo vas na veliko bijenale tapiseriju, poznajemo se jednom zanimljivom voditeljkom koja do sada nije bila gošća. Razgovaramo o dešavanjima koji su se zbila u gradu Beogradu, ali upoznajemo sa zanimljivim umetnicima. Na samom početku, u rubrici Ljudi od stila sa nama je ponekima najlepša voditeljka sa ovih prostora koja ima mnogo talenata. Osim što je završila fakultet i uspešno završila master, javlja nam se gotovo svakodnevno sa nacionalnog servisa Radio Televizije Srbije. Ona je uz to imala i bogatu manekinsku, ali i karijeru latino plesačice. Reč je naravno o čarobnoj Dragani Kosjerini, pa uživajte u jednoj pravoj priči kako se to postaje zvezda i koliko je talenata i rada potrebno za tako nešto. Al kad se spusti moja Dragana, ko ruska balerina lagana, kozo se zanjiše, špali se nadiže, sve se venere pomere, za jedno mesto naliže. Bela haljina u višnjama, ko najlepša je bez razmišljanja, crven kališa struki stišće, a te su višnje bile sve višnje. Ja sam još kao dete bila član glumačkih sekcija, pa sam onda počela da se bavim latinoameričkim plesom, pa sam nastupala na takmičenjima ne samo u Srbiji, nego i inostranstvu. Pa sam onda jednu fazu svog odrastanja i te neke rane mladosti provela i baveći se modelingom. I nekako su sva ta iskustva koje sam usput skupljala i to neko znanje koje sam sticala doprineli da jednog dana kada uđem na ta televizijska vrata, da onda taj izraz bude, ne mogu reći kompletan, ali dovoljno dobar da mogu da osvojim i svoje parče televizijskog neba, kako se kaže. Imam potrebu da zahvalim na komplimentima i pomalo se i postidim kada neko danas na takav način govori o meni, ali ja mogu samo iskreno da odgovorim, jer drugačije ne umem. Mislim da je rad na sebi nešto što vas ne prati do trenutka kada ostvarite nekakav uspeh u karijeri, nego je to nešto što morate zaista kontinuirano da radite. Ja se danas sa istim žarom spremam za emisije koje radim kao što sam to radila pre 10 godina na početku karijere. I kada sam se spremala za svoju prvu malu sportsku emisiju koju sam radila, sada se isto tako spremam za velike festivalske emisije koje vodim. U meni nema razlike u pristupu poslu. I ja mislim da je zapravo u tome tajna, da svi pravi profesionalci treba na takav način da se odnose prema poslu. Što se tiče tog osjećaja za meru o kojem govorite, odnosno samog osjećaja kako pitanje koje postavljate treba da zvuči, gde treba da bude vaša pozicija u odnosu na sagovornika, na koji način treba da prezentujete različite teme. To je nešto što je pomalo i deo vašeg senzibiliteta i vaspitanja, tako da deo toga svakako dolazi iz kuće, kao i mnoge manire koje ponesemo ili ne ponesemo iz porodice, takav je slučaj i sa mnom, a ja sam se usput svakako i trudila da kompletiram sve to formalnim obrazovanjem koje i meni jeste važno. Kada sam birala svoj master program na koji sam otišla, birala sam program koji ima veze sa menadžmentom u kulturi kao nastavak svojih osnovnih studija, ali sam ipak želela da napravim nekakvu konekciju sa televizijom. I tako sam na Univerzitetu umetnosti u Beogradu odabrala master program Kulturna politika i menadžment koji je realizovan u saradnji sa Univerzitetom u Lijonu. A moja tema je bila zapravo proizvodnja, odnosno produkcija i očuvanje nematerijalnog kulturnog nasleđa, studije slučaja serije Zaboravljeni umovi Srbije na javnom servisu. Tako da je nekako, inače tu temu sam odabrala pre nego što sam počela da radim na RTS-u, verovali ili ne. Naprimjer, nekih pola godine nakon što sam ja odabrala tu temu, ja sam dobila poziv od Nikole Mirkova. Prvo sam postala deo zabavnog programa, odnosno sportske redakcije, jer sam se na prethodnoj televiziji, odnosno na prethodnom radnom mestu bavila time, ali ja sam vrlo brzo dobila šansu da nekako učestvujem u nekim složenijim formatima koji su mi kroz raznolikost tema pomogli da se formiram u voditelja kakav ja sam danas. Tako da sam, potrudila sam se da nekako u jednoj rečenici prepričam svoj razvojni put, ali to je nešto iza čega zaista stoji mnogo truda, entuzijazma, jer nije uvek sve bilo lako, i vera da je taj neki cilj koji ste odabrali pravi za vas.
želja da se bavite javnim poslom ne treba postoji po sebi, dakle kao želja za nekakvom pažnjom, želja za nastupom, želja da ste viđeni, želja da vas neko prepozna. Mogu da govorim samo iz ličnog iskustva, ne mogu ja nekome usaditi motive, ali moji motivi su bili drugačiji. Ja sam osetila da imam dara za prezentaciju, promovisanje određenih vrednosti i stavova i pomislila sam, a zašto se ja ne bih bavila takvim poslom da mogu da i sebi pomognem i ljudima pomognem i različitim temama koje treba promovisati, da se promovišu na pravi način. U tom smislu nekako želim da pošaljem poruku mladim ljudima, ne samo mladim ljudima, nego mnogim ljudima koji se danas bave ovim poslom, da mi nismo deo javnog sveta da bismo promovisali sebe, nego da se trudimo da promovišemo određene vrednosti. Veliko bijenale tapiserije trajalo je čitavog leta u Domu vojske, a završilo se dodelom nagrada. 3 renomirana člana žirija, profesorka Fakulteta primenjenih umetnosti, glavna kustoskinja muzeja i moja malenkost ispred emisije Stil, donosili su odluku ko su to dobitnici ovogodišnje nagrade na Velikom bijenalu. A tapiserija samo po sebi značajan je umetnički element i postoji nekoliko desetina vekova, spada u najstarije umetničke izraze. Pogledajte kako je izgledalo u Domu vojske i one koje je svoje snove sniju i tkaju, i izrada ovako jednog umetničkog predmeta može trajati i nekoliko godina. Na izložbi je bilo zastupljeno 34 autora, različitog senzibiliteta, različitog godišnjeg uzrasta, što se kaže od doajena srpske tapiserije, što nam je velika čast bilo da se oni nama priključe u ovom projektu i u ovoj realizaciji 24. bijenala. Isto tako naše drage kolege iz Ateljea 61 sa svojih 11 tapiserija su učestvovali i 10 autora i naše kolege i umetnici iz sekcije za tekstil i savremeno odevanje. Na njegovoj izradi je radilo 2 žene iz Ateljea 61. Mislim da je bilo potrebno neke 2 godine da se izradi. Nije malog formata i izuzetno je pipava u tehničkom smislu i u tim malim površinama koje je trebalo dočarati. Pratila sam taj proces realizacije i videla sam odmah da to ide u dobrom pravcu. Moj karton je naravno isto bio veličina kao i ova tapiserija i kako sam dolazila i pratila taj proces izrade, tako sam i usmeravala žene koje su radile realizaciju. Bilo je mnogo tih nekih valerskih vrednosti i na toj skici i to je ono što je bilo teško dočarati, ali to valjda jeste poenta ovog mog rada. Ovaj rad je jedini ove vrste koji sam ja uradila, odnosno za koji sam uradila skicu, jer se ja bavim kostimografijom i radim u pozorištu, tako da jedino kroz pozorišne predstave mogu da se vide kostimi čiji sam autor. Ja sam Jelena Đorđević, kustoskinja Ateljea 61, znači ustanova za izradu tapiserija koja postoji od 1961. godine i nalazimo se pored jednog od nagrađenih rada Miroslave Raković, nažalost skoro preminule. Rad je izrađen na jednoj od ovih kolonija koje smo imali 2019. godine, tako da mi je zadovoljstvo. U pitanju je tako jedan diptih, Nostalgija 4 i 7, rađeno klečanom tehnikom, kao što vidite sve je rađeno u vuni. Gledamo, iako postojimo 1961. godine, da pored tih i starih radova damo prednost i nekim i mlađim autorima, umetnicima, dakle različitih vokacija, senzibiliteta, generacijske i starosne dobi, naravno interesovanja, tako da imamo u fundusu 300 radova i pozivamo da dođete na Tvrđavu i Ateljea 61 da posetite, dakle i naš atelje i da vidite našu zbirku i čime se to sve bavimo. Imamo publiku u raznim starosnim dobima i na svim kontinentima, ne samo u Srbiji, tako da možemo da se pohvalimo da smo izlagali u preko 280 zemalja širom sveta. Sada smo ovde u saradnji sa Ulupucom na 24.
tom bijenalu. Naravno, bili smo i na prvom, zajedno sa njima i sa Domom vojske. Želim da najavim jednu lepu izložbu koju ćemo imati u kući Kralja Petra, sada 19. jula. U pregovorima smo i sa Galerijom Srpske akademije nauka i umetnosti za sledeću godinu. Naravno, u Novom Sadu za narednu godinu pripremamo kao godina titule Evropska prestonica kulture, 2 velike izložbe. Tako da dođite, posjetite i imat ćete razloga da budete i srećni i zadovoljni. Pa ovo sad je ovaj triptih koji je u stvari reciklaža na ramovima, tkanje. Pošto je tema tkanje i snovanje i tako sam ja od recikliranih materijala malo unela životu odbačene predmete. Sad su oni opet u funkciji i doprinose nekom lepoti i nekom življenju našem, tako da sledeći rad će biti opet od otpadaka drveta. To sam već smislila. Rad jeste bio zahtevan i komplikovan i strašno mi je drago što je ta moja ideja da nazovem rad utočište i da pravim ta neka mala gnezda, jer nama svima treba to neko naše utočište, u nama samima, našoj deci i to utočište je mesto koje mi sami moramo da nađemo, pa bilo ono nama ili u nekom drugom ili na nekom mestu. A i sama tema izložbe Snovano je tako prilagođena terminu iz tkanja. Znači, snovano se koristi za osnovu koja se stavlja na razboj. Tu terminologiju snovanog smo preradili u sanjano i u stvoreno. U narednim minutima govorimo o preparatu koji je zaista nezaobilazan u vašoj kućnoj hemiji. Reč je o zooflori i ona ubija 99% virusa i bakterije, vrlo prijatno miriše, a od jedne bočice od 500 ml možete napraviti čak 25 boca od 800 ml i potpuno dezinfikovati i svoju kuću, ali i garderobu, a od moje naredne gošće Branislave čućete niz načina kako da koristite zoofloru i zaista uživate u njenom mirisu i benefitima ovog preparata za kućnu hemiju. Kako bih je opisala? Opisala bih je kao 3 u 1. Proizvod koji dezinfikuje, čisti i miriše u isto vreme. Od jedne flaše zooflore koja možda samom potrošaču izgleda mala, pošto je 500 ml, mi možemo da napravimo 25 flaša po 800 ml. Zooflorom ubijamo 99,9% virusa, bakterije i gljivica, uključujući COVID-19. Da je potpuno bezbedna za decu, za kućne ljubimce. Postoji čak i posebna zooflora koja je namenjena čišćenju kaveza od kućnih ljubimaca, prostirki njihovih i tako dalje, ali je svaka zooflora bezbedna i za kućne ljubimce. I jako je značajno, evo sada se dešava povratak dece u školske klupe, da oni budu bezbedni u svakom smislu, a to upravo zooflorom možete postići. Mali rastvor napravimo detetu sa krpicom, ona naprska oko sebe prostor gde god da se našao i apsolutno je bezbedno i dezinfikovan koliko da je sedeo tu pre njega. Isto tako, mobilni telefoni, laptopovi prepuni su bakterija, virusa sa blagim solucijom zooflore koja se pravi 1:20. Isprskamo, pređemo samo sa suvom krpom. Em vam miriše telefon i laptop, em je bezbedan i nećete dobiti nikakav virus, bakteriju, gljivicu, a posebno ne COVID-19 koga se svi plašimo, već evo 2. godina teče. Mi imamo 9 vrsta mirisa zooflore, tako da možete izabrati. Linen fresh je nekako najpopularniji, to je kao svež opran veš, ali pored toga postoje cvetne note, springtime, znači 9 mirisa možete isprobati. Sve vrste, recimo kod pranja veša, šta se dešava? U veš mašini neprijatan miris koji dolazi iz bubnja je u stvari posledica bakterija koje se tu skupljaju. 2 čepa zooflore i na 90 stepeni operete veš mašinu koja će posle toga mirisati zagarantovano bar mesec dana. Taj miris je sam po sebi dugotrajan. To je samo, recimo, jedan od načina primjene. Na malo parče vate naprskate ili
razblažen rastvor ili čak čistu zoofloru, zavisi od toga ko nosi patike i preko noći ostavite te tufere u patikama. Znači šanse nema da se više u kući osjeti neprijatan miris patika. Na dno kante za smeće stavite vaticu koja je naprskana rastvorom zooflore i sad kad lepo otvorite taj neki kredenac gde stoji kanta za smeće, nema neprijatnog mirisa. Evo sad čak, na primjer, i u centru grada vrlo se često osjeti neprijatan miris kanalizacije u kupatilima. Šta je rešenje, ali zaista fantastično delo. Znači, jedan čep zooflore i preko toga čaša vruće vode. Onaj slivnik koji nađete bilo gde u kupatilu. Kupatilo vam miriše prelepo. Sada ako zatvoramo vikendice kada dođe zima, apsolutno je potrebno isprskati, ostaviti svuda, znači tufere sa zooflorom, isprskati sve te posteljine, jer će to onemogućiti tim nekim bakterijama dok ne dođemo sledeći put da se skupi. Kad uđete posle par meseci na proleće u vikendicu, ona će božanstveno mirisati. Ko voli sveže mirise, taj će izabrati taj linen fresh koji miriše onako malo oštrije, sveže. Ko voli cvetne, znači postoji baš roza zooflora sa cvećem. Springtime isto tako govori samo o sebi o proleću. Ja jednostavno preporučujem svakom domaćinstvu, pored svih sredstava za čišćenje, da ima i zoofloru, jer to nije nešto što već postoji, nego je nešto potpuno novo i inovativno u vašem domu, što će sve domaćice i domaćine oduševiti. Zoofloru možete nabaviti u Mercatoru i Deo objektima. Delimično smo ubacili u Dr. Max apoteke zoofloru, tako da mi širimo svoju mežu prodaje, ali ono što je sigurno i po povoljnim cenama su Ideja i Mercator radnje, gde često imamo promocije, pa možete i pomirisati i izabrati koji vam se miris dopada. Hemofarm brine o zdravlju ljudi, tako da je to naša osnovna misija, a ovo je apsolutno deo brige o zdravlju ljudi. Zooflora 3 u 1 koncentrovano dezinfekciono sredstvo ubija bakterije i viruse, uključujući koronavirus. Efikasna na svim kućnim površinama. Neka vaš dom miriše neodoljivim Zooflora mirisima tokom čitavog dana. Mirisna i bezbedna za vašu porodicu i kućne ljubimce. Zooflora ubija bakterije i viruse sa stilom, uključujući koronavirus. Probudimo osmehe, budimo proaktivni i produktivni. Ostanimo profesionalni i progresivni. Pronađimo sigurnost. Propagirajmo ljubav. I kad se provodimo kod kuće i kad opet proputujemo. Proslavljamo život uz one koji već dugo čuvaju naše zdravlje. Provereni probiotici. Ipak je to Hemofarm. Klinika Diva je dermatološka ustanova koja se bavi laserskim podmlađivanjem kože, otklanjanjem bora hijaluronom i botoksom i bezbolnim uklanjanjem mladeža i bradavica. Za zdravu i blistavu kožu. Klinika Diva. Moja naredna gošća je Larisa Županjevac-Nikolić, koja je arhitekta i vrlo uspešno se ovim poslom bavi u zemlji i inostranstvu. No ono što je njena pasija je dizajn torbi i pogledajte kako izgleda njena izložba i torbe koje radi ova jako uspešna arhitektica. Još od rane mladosti je mene interesovala zaista forma i to je ono što povezuje arhitekturu i tašnu, koja je konkretno zaista došla slučajno nekako kao proizvod nekog mog istraživanja upravo jednog oblika i teksture koje u kombinaciji mogu da čine i arhitektonsko delo objekat ili neki odevni predmet ili čak skulpturu. Tu je u principu samo medium bitan. Ono što je meni kod tašne zanimljivo je što u stvari ima i funkciju, znači vrlo je povezano sa arhitekturom, pa je to na neki način, postoje detalji koje čovjek mora rešiti. Konkretno i u ovom slučaju gde je eksperiment u mom slučaju bio vezan za nošenje bez neke tašne, bez korišćenja ruka. Znači, jako mi je bilo zanimljivo da pronađem nešto zbog stila života koji je ubrzan, gde ćemo moći da stavimo tu tašnu i da ona bude na neki način maltene deo kao nakit ili nešto što je visi kao ogrlica, a u stvari ima svoju upotrebnu funkciju gde možemo da ponesemo sve ono što nam je u datom momentu potrebno. Kao žena strahovito volim mekane materijale, volim nešto što oboji mi telo, što mi ne smeta, što me ne bode i tako dalje. I moram da priznam da je ta kombinacija da se ostvari forma, a istovremeno i mekoće najveći izazov. U stvari da to nije neka klasična forma
lopta, kocka, ovo ono, nego da se sad tu pronađe neki, da ono zadrži formu, a da istovremeno bude mekano. Takođe, ja se trudim i stvarno sam imala 3 samostalne izložbe zadnjih godina i nadam se da ću i sledeće godine takođe. I onda po tim izložbama u stvari najviše volim da imam neku temu i da onda to bude i prodajna izložba, pošto puno gledalaca mi zaista zove i pita gde mogu da nabave, ponekad i ovde u galeriji sam. U današnjoj emisiji imamo mnogo gostija koji imaju mnogo talenata. Tako je sa Draganom Kosjerinom, tako sa Larisom Županjevac Nikolić, ali sa mojim narednim gostom koji je po zanimanju ekonomista, bio je uspešni košarkaš, a u stil je došao zato što se bavi dizajnom kako odela, tako i prepoznatljivih kravata i leptir mašne. Pa ja sam Veljko Tomović, neko ko stoji iza brenda Vete mašne. Krenuo sam da radim sa mašnama pre nekih više od 8 godina, kažemo efektno nekih 8,5 godina. Inače sam bivši profesionalni sportista i neko ko živi za sport. Igrao sam košarku profesionalno. Najbolji mladi sportista Jugoslavije od 2000, što bi rekli sada već davno, 2001. godine, evo ravno 20 godina će biti krajem ove godine. Pa znate kako, košarka je deo mene i uvek će biti, ja to volim i dan danas uživam u tome, iako je ne igram profesionalno. Velike sam planove imao, uložio sebe, bio najbolja generacija i ne samo kod nas, nego u Evropi, jer sam veoma rano ušao prvi tim sa 16 godina kao najmlađi igrač u celoj bivšoj Jugoslaviji, u celoj ligi i tako dalje. Tako da te stvari kad ne idu u pravcu kom treba, jednostavno čovjek treba da oseti. Ja sam negde osetio da to nije više to, mučio sam se par godina i neke stvari nisam više išao tim entuzijazmom i srcem. I prekinuo sam, kad sam realno mogo sam i dalje da igram. U mašni kad sam krenuo da radim, to je bilo nešto što je bio moj hobi i hvala Bogu jedna od prvih stvari posle sporta, posle košarke koju je zaista bukvalno po prvih mesec dana me ispunilo i rekao sam da je prva stvar koja me zaista ispunjava svakodnevno i to negde čini neko stvaranje boljim i bolji entuzijazam i nešto što donosimo svakodnevno. A naravno, za svaki posao, pa i za taj mora da postoji neka satisfakcija ekonomska, da pored toga što uživate u tome što radite, da imate neku satisfakciju, da možete od toga da živite. Ja sam se zaista predao ovom poslu i postoji ekonomska satisfakcija, u nekim periodima bolja, nekim lošija, ali se trudim sa nekim inovacijama, novim proizvodima i stvarima na koji način i na koji način donosim i kako radim, da budem uvek korak ispred i da ljudi to prepoznaju i na kraju krajeva da dođu i da kupe moj proizvod. U opusu mojih proizvoda postoje pre svega kao, što ja kažem, temelj brenda leptir mašne i maramice koje su pokrenule sve to. Kasnije sam ubacivao neke stvari kao što su kravate. Pre svega mašne su nešto što sam teo da donesem na neki drugačiji način, da se ne nose samo u klasičnim formalnim prilikama, nego da mogu i na neki drugačiji način. Jel te, sad nosim kravatu da malo promenim, jer ovo je prvi intervju na kom nosim kravatu. Pored toga ubacio sam i šalove i neke marame kako za muškarce, tako i za žene, što za zimske, što za neke malo toplije periode i gumice, to je mašne za kosu i skranči. Pa ovo su jedna od mojih omiljenih kombinacija, žuto teget, nešto što uvek može lepo da se ukombinuje i da da poseban efekat. Tako da tu su mašne maramice, gumice, odnosno gumice mašne za kosu i kravate, tako da je to nešto gde čovek može u stvari, ako voli to, svakodnevno da nosi, ako ništa drugo, bar maramice, to je deo, po mom mišljenju, svakodnevnog stajlinga jednog muškarca koji nosi sakoje. Radim odela po meri, u saradnji sa još jednim čovekom, on sprovodi u delo neke moje ideje, tako da sama odela po meri je nešto što donosi neki poseban pečat i da se ljudi lepo osjećaju i dobiju tačno ono što žele. Tu sam ja uvijek da probam da ih sugerišem. Ono što je meni osnovno da često, hvala Bogu, same mušterije imaju poverenje u mene i daju mi potpunu slobodu da im izaberem šta bi mogli da im napravimo, kako odelo, kravata, mašna, koja je kombinacija, ali na kraju dana ja uvek preporučujem da finalna, odnosno konačna odluka bude njihova, jer oni na kraju dana to nose i oni treba se u tome osjećaju lepo, a samim ti će iznati na pravi način. Svoje proizvode izlažem na mojoj Instagram stranici, pre svega tamo imaju dnevne aktivnosti Vete mašni. Vete mašna se zove Instagram stranica, tu može da se pogleda
raznim proizvodom, odnosno način kako mi to izlažemo, šta radimo. Pored Instagram stranice svoje proizvode izlažem u radnji Lavli. To je multi-brand concept store gde imaju svi moji proizvodi, tako da i tamo kogod žuri, ko želi nešto da nađe, može da nađe jer ima velika ponuda. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Ne zaboravite da stil gledate u standardnim terminima, ali nas gledajte i na našoj Facebook stranici, na našem YouTube kanalu. Do narednog gledanja prijatno. Zakazujem sastanak za tačno 7 dana sa novim zanimljivim temama i još zanimljivim gostima.